sve proteklo u sportskom duhu kako treba. Mi smo došli s malo podmlađenom ekipom da napravimo neke završene promene i otklonimo dilemu u klubu. I to je to. Malo, malo upravljanje, sledeće ne idu u klubu. Još jedan turnir, pa će biti naša skupna ekipa koji roste. I onda ćemo od toga vidjeti da li treba ili ne treba.